Pandemija koronavirusa zatvorila je mnoge kafane. Jedino su preživjele one na reci, a kaže naš narod da kada se preživljava, najjači samo opstaju. Talični Tom, kako su ga zvali 90-ih, ili Toma Panter, bio je svedok i kum mnogim beogradskim dešavanjima u to vreme i to na kafanski način. Još uvijek traži odgovore vezane za noć, kada je došlo do potpune blokade sporta u SR Jugoslaviji. Trebalo je tu tugu utopiti nekako. Zna se u koju se kafanu išlo za to. Stigo. Ste sredili sve ovo, a? Jesmo. Svaka čast. Svaka čast. Uspili. Ljudi, zaginuli smo od jutros. Je li muzika radila s maskama ili bez maske? Vole, ovi što su imali maske, smo morali s maskama, tako su tražili. A ovi se ljubili... Je li bilo dva metra od stola? Dva metra od stola. A kako su uzimali pare? Pa, šta ćeš? Na gudalo, a? Da, gudalo. E, ala, ve. Miljana, jednu lepu kafu za ujku, molim te, i daj mi jedan kerozin da dođem s tebi. Skula kafu. E, kafu, ala, ve. Da si, bre, čudo prirode. Čudo prirode bila je i rukometna reprezentacija 90-ih. Rasli su zajedno i išli ka istom cilju neverovatnom brzinom. Momci su bili svetska klasa i uzor mnogim klincima. To je bilo vreme kada sam plakao zbog rukometa i kao fizioterapeut na početku svoje karijere sanjao da budem deo te ekipe. Ja sam počeo da radim u reprezentaciji 92. godine. Bilo je jako teško u smislu što sam bio mlad i neiskusan kao terapeut, a upao sam baš onako u vatru tog posla gde su već takvi igrači bili i gde je bio jedan obiman proces i spremanje za olimpijske igre, što je najvažnije svakom sportisti kao takmičenje. To je bila sjajna ekipa. Škrbić, braća Peruničić, Neđe Jovanović, Beli, Butulija. I svi su oni imali isti san da našoj zemlji vrate zlatnu olimpijsku medalju. Ajde, ajde, samo napred! Za koga bi sad navio to? Ko nekad, samo napred. Za koga bi sad navio? Za bolje ili za ciganštroje tvoje? Naše. Lapo, ko? Malo ovo, malo ono. E. Šta radim? Da se ne... Htio sam da stavim masku, ali ama ne, ni korona. Ne može ništa. Ne može ništa. Izvolite, gospodo. Hvala. Čekaj, samo stani, moment, da po protokolu. E, sve ćemo. Ovo je kultura ciganska kafa. A ja sam stari brat, ali mlađi izgledam, to svi kažu, ne znam zašto. Briješ se, zato tako izgledaš. Nama je bila ovde baza, kad god dolazim... Ali vidiš, vidi. Vi rukometaši, rukometašice, košarkaši, fudbaleri. Kad ide na pripreme, dođe ovde pa idu na takmiče, kad da dalje... Da prospeš vodu za nama. Potapali smo splav, brat. Mene su zvali Talići Tom. Jer je običaj bio kad završe pripreme da dođu kod mene, mi smo im donosili sreću i kad odu na takmičenje, da se vrataju obavezno s medaljom, kod nas onda klumpera i kad doće ispraćaj, mi se slikamo s njihovim medaljima i tako. Da li je moguće da ja tebe vidim preko dana? Preko dana. Evo sad vidim kako izgledaš. Senjora, mi se celog noća smo. Zdravo, dečko. E, daj da poručim nešto da pojedemo i popijemo dok ne dođe Neđo. Mi smo bili sportisti koji su imali taj sportski san da idu na olimpijadu. Živjeli smo kao neka, da tako kažem, familija, zato što smo negde iste generacije bili. Isto vreme je napravljena smena generacije kad smo mi počeli da igramo za reprezentaciju. Ekipa neka mladih igrača koja je tad bila usponu sa velikom željom i isto smo bili sigurni da možemo da se borimo za najviši plasman. I mi smo u stvari život posvetili tome. Živjeli. Vazili ovako, ko nekad, idemo ko nekad. To su bili sjajni momci. To su zaista bili sportisti. Sportisti na prvom mjestu. I dobri ljudi. Dobri ljudi. To je stvarno bio kvalitet u svakom pogledu.
Ajde sad, svi ste tu nogu. 92. Sećate se, kad ste došli ono... ono... Zašto ste demolirali kafanu? Kako smo bili raspoloženi. Volili smo i da se istovarimo, pošto smo bili besni. Učešće jugoslovenskih sportista u bilo kom ekipnom sportu neizostavno bi podsjetilo na predstavljanje njihove zemlje. I zato se u skladu sa rezolucijom 757 kolektivnim ekipama zabranjuje nastup na olimpijskim igrama u Barceloni. Šokiran sam sad sa ovim obrazloženjem kao što sam tad bio kad su nam rekli, kad smo spremili stvari i stavili opremu u torbu i krenuli praktično na aerodrom. Praktično ulazite autobus, vama neko zabranjuje da na terenu pokažete da ste ovaj jedni od najboljih. Razočarenje, potpuna praznina, tuga, bes, sve u isto vreme, da kažemo. Nekako smo se jadno osjećali, ovako bukvalno kao krpe koje neko ovaj drži tu, da li će nas očistiti ili neće, i na kraju su nas ovaj bacili jer se do samog polaska nije znalo. Tu je san jednostavno prestao što se toga tiče. Otrežnjenje nastupilo i Panthers i kreće drugi život. Pošto nismo mogli da odemo da demoliramo ono što smo planirali ovdje. E, to. Druge reprezentacije, onda smo morali dobro, nešto... Dobro, plaga... Nešto smo... Sve... Samo izvini što je nikad to bilo... Nikad više srećen bi, ali patili ste čaši kod da su kristalni. Nije bilo obično. Ne, znaš kako je cena ovako, je, ako svira ona čaša, jeste, onda je kristalna, ovo vredi više. Da, eto. Ono što kaže čašica tuge, Toma je držao atmosferu svo vreme i ovaj i na kraju smo završili u ko zna koliko sati. Bilo je puno dama za stolom. Bilo se tu i emocije, vidio sam ja ko se... Bili smo mladi, ludi. To je bilo miks oba dve reprezentacije zajedno. Tako je zajedno. Ja, one su bile čudo reprezentacije. Oni su imali reprezentaciju... Ali one su stvarno imali reprezentaciju. Ja ne znam da li će ikad tako reprezentacija da naša koliko biti jaka. Zlato sigurno žena, 100%. Bore se zaista izuzetni i bdesi nad svakom akcijom jugoslovenskog tima u završnici velikog seulskog finala Jugoslavija-Sovjetski savez. Ženska reprezentacija bila je u tom trenutku možda čak jača od muške. Srebrnom medaljom u Seulu izborile su se za odlazak na olimpijske igre i tri meseca priprema bile zajedno sa nama na Koponi. Pošto smo bili zajedno muška i ženska reprezentacija, onda je profesor Jezda Stanković, koji je bio naš selektor, došao na ideju da napravi jednu večeru u kojoj će biti ovaj, zajednička večera muške i ženske reprezentacije i da bi to sad ozvaničio, da tako kažem, on je kupio buket, po buket cveća za svakog od nas. Devojke kad su ulazile, onda je svako predavao buket cveća jednoj devojci, onda smo zajedno sedeli. To je u stvari bilo predigra za... Veče na Black Panthersima, kad nismo otišli na olimpijadu i kad smo, ovaj, kao što Toma kaže, demolirali kafanu. Ludila je, ludila je. Generacija, sedaj. Hvala. Čekaj, da te... Ja kao kapiten, to jest zamjenik kapitena, pošto kapiten nije tu, moram da te uvažim, jer su ti nas uvažili. Ovo me znači podsjeća na topaonik. A ja sam nekako bila najmlađa u toj reprezentaciji, inače su me zvali Koska i ja sam ono s njima stvarno bila veliki drug i mnogo sam srećna što ih poznajem i što sam odrastala sa njima. Sankcije, nema odlaska, tuga na Panterima. Evo kaže Toma da nije bila tuga. Ipak smo bili dosta i mladi. Ali ostavilo je utisak i traga na nas i na naše karijere u tom trenutku, jer taj embargo koji je tada počeo je trajao naredne 4 godine. Mi smo išli na Terazijsku česmu i kao neki vid protesta, međutim, mi smo samo hteli da igramo i da idemo, ali nije prosto moglo. Ja gledam otvaranje i zamišljam sebe na onom stadionu u Barceloni, ali... U tom momentu počinje to, pa znači me navada, ružno vreme. I ovaj, svi ti naši jaslovi, pošto u našoj generaciji su bili ozbiljni jaslovi. Da li košarka, da li vaterpolo, da li atletika. I onda smo otišli van i nastoji taj vakum gdje smo samo mi ostali. Smo bili najmlađi i jedno što kvalitetno u tom momentu ili najkvalitetnije što smo mogli gledati, to je bio taj rukomet. I na jedan put je počela ta ekspanzija da se tražila karta više. Ponovo Nenad Perunić iz Čada.
možda su nam na neki način tako i učinili uslugu. Zatvoreni smo bili i okrenuti jedni na druge. Sama liga je dobila na velikom kvalitetu i iskristalisala se ta situacija sa Partizanom i Zvezdom. Kotulija i gol! 24-21. Igor je to napravio jedan šou, sjajno je odigrao i zapečatio sudbinu ovoga meča. Hoće doći Igor? Znam da će doći. Mora da je. Postoje te mora ser. Onda ispričati. Ne znam da li on pio ono već. Zvonili od tom. Je, kako on bio, jes... bio, jo. Zvezda je organ bez kog moj organizam ne bi mogao da funkcioniše. Cijelo detinjstvo je vezano za Crvenu zvezdu. Veći deo moje sportske karijere je vezan za Crvenu zvezdu. Mogu da kažem da je bio jedini problem dok sam bio igrač Zvezde. To što sam se jednim delom tela osjećao ono što i jesam, sportista, a drugi deo tela, onaj navijački, morao sam da shvatim da moram da kontrolišem emocije da bi mogao da dam svoj maksimum na terenu. Rukomet 90-ih je revolucija tog sporta u našoj zemlji. Nažalost, sva ta paćenja, ratova, ima tu i ružnih sećanja, ali kad gledam sportske sećanje i te trenutke koje smo mi provodili trenirajući, bilo jako lepih uspomena i nezaboravnih doživljaja. E, znaš kad je Igor i Peša meni ukrali ključeve? Crveni Jugo. Pa meni su tako isto. Htjela sam da umrem. Igor je neko koji je bio jako karizmatičan. Igor je bio zadužen za atmosferu i za sprdnju, za glupost i to nam je sve dizalo. Često puta dođemo nervozni i on napravi neku budalaštinu i krenemo sve se smejemo. Razumete, i to sve se drugačije posle okrene. Ja prvi dan kupio auto taj dan. Došao na trening, kupio onaj, kako se zove, Mazdu, ono, crvena, svetla se ovako pale, 3-2-3-1. 2-3-1, znam. Ali pazi ovo, odbojkaši, košarkaši, atletičar, cijelo sportsko društvo Zvezda traže auto, auto nema. Ja na kraju sve na taksi otišao kući. Uveče tek me on zove, kaže, kume, auto ti je tamo kod Arkana gore preparkiran, idi po njega. On je bio, u stvari, predvodnica naša. Znači, on je bio taj igrač koji je rođen u Beogradu, koji igra u Zvezdi, imao je taj neki nastup i medijski, i drugo, znali su ga svi u gradu. A s druge strane, on je ono, u svom danu, da tako kažem, imao radno vreme, kad je razmišljao o tome kako će nekome da smisli neku smisalicu. Da, to je Igor. Dobro, ti si poznat kao fanđer. A Igor je to samo razmišljao. Po Schumacher si vozio kad si kupio auto. Pazi, Igor, a ne, na šta on radio? On je, pošto ja priznajem da nisam znao da vozio. Tako dobro kao sad. Znači, stanemo na semafor. I on mi kaže, i kao da ti kažem nešto kao da ja otvorim ovaj, kako se zove, prozor, on mi ubaci petardu, čuj. On mi ubaci petardu okolo. Sad ja krenem i ono je odjedno kabum. Ja često u šali u društvu kažem, ja pre mogu da napišem knjigu o šalama nego rukomete. Setit ću se ja nekih situacija iz igre, bilo je lepi trenutak, ali jednostavno bilo je mnogo šala i bilo je nekih i onako ozbiljnih i nekih koji mogu da se ispričaju. Takve neke stvari su nezaboravne i prihvatali smo svi između sebe i bilo je jako dobro. Devedesete su bile specifične i možda nisu to najbolje godine naših života, ali su pune uspomena. Naš ventil od surove realnosti je često bila harmonika, a već znamo u koju se kafanu išlo za to. A naša priča, ono, znaš, kad smo pravili Rusve, kad smo demolirali Splav. Kad je ovako stajao. Ovako je stajao. Pa mora da izađemo napolje da pretegnemo na televizor i sve. Gledaj, ludilo sve, a nikad ni frke nije bilo. To je bilo pravo. Zato što je bio kodeks poštovanja, ponašanja, svega. Beograd je grad bio neverovatan, kao što je sad neverovatan, tad je još bio neverovatniji. Zato što je svak imao svoj fazon, svak različito mirisao, različito se oblačio, različite pesme slušao. Znači, jednostavno bilo je za sve. Nikom to nije smetalo što je neko različit, nego je bilo baš kvalitet više. Trenerke upasane, džemperi, Carlo Calucci, Sava Centar, to je sve upasano unutra.
zlati lanci i poluge, što smo zvali i tako. Najveći lanac je ubedljivo imao Nenad Perunčić. Mi smo ga zvali Božićna Jelka. Boli Nenada vrat. I sad čovjek ga gleda i kaže, pa ja znam da je tvoj problem. Mi su i srećni, ono, super, hvala Bogu, samo reši problem, nervoza već hvata. Kaže, hoće da skireš te lance da mi daš ovo. Koliko ima, kaže, tu gramaža? Pa kaže, oko 950 grama. Pa kaže, zbog toga te boli vrat. Dobro, bilo tako vreme. Pa dobro, ništa ne kažem, nego tako, zbog bilo vreme. Na trenerke, na dizli. Jeste, jeste. Bilo je tu ljudi koji su se družili s nama i s kojima smo se mi družili iz estrade, iz sporta, iz filma, iz kriminala. Mislim, tad je bilo ono, bilo je in biti mangup. Pištolji su se 90-ih nosili kao žvaki u džepu. I sportisti su imali pištolji. Naravno, s dozvolama u to vreme, to je moglo se nositi. Moji kolega iz Partizana, Blažo Maravić i ja, pre svaki derbi znam da sedimo ispred slačionice i kažemo koliko imaš pištolja, on kaže koliko imaš ti, ja kažem. To su bile naše anegdote i tako dalje. Nosili su se pištolji, tako je vreme bilo. I hit pesma, to ja moram da kažem. 200 na sat. Sećate li se, znači, iz svakog automobila, svuda, Ivan. Znači, Ivan Gavrilović. Ivan Gavrilović. 200 na sat. 200 na sat. Igor Vrbrok. Mi smo bili ono klinci, popularni. Nije se desilo ni jednom da smo ušli, a da DJ nije najavio tu su rukometaši, da li to reprezentativci Zvezde, taj i taj. Znači, to je stvarno bilo onako nekako smo imali onaj status sportskih idola. Pazi, i dva rata smo preživjeli, ali para je bilo. Uvek je neko nešto muvao. Nama je uvek išlo 10% na muziku i tako da smo mi bili prezdovni i volili bi da se vratete. Ajde, Ivane! Ava Kariš, ne! Sporti si naši prijatelji, rugari, bilo džinđi, rinđi, meze. Ovde veco, ovde to nikada će da prekineći. Ja, to vidim. Dobro da te vidim. Došao. O, vidi ga! Vidi ga, ribe nam brže mrdanje u guzi. Čoveče, čekamo se, pa gde si do sad? Muzika, doček! Bravo, da vidim, ko su brat tvoj. Pa ne, on krasi, on dolazi uvijek kada krasi. 90. su bile bliže u svakom smislu te reči, jer bili smo usmereni jedni na druge i nije bio tako brž život. Sporije se živjeli, imalo se vremena za priču i zato su ta druženja i ti kontakti iz 90-ih mnogo nekako prisni, mnogo su emotivni i traju za vijek i vjekova. Uveče, 28 godina je. 28 godina, da. Pričamo da vidite, ti se pojavljaš, aman, sve. Pa ne, ali stvarno, mislim, kad pogledaš evo i utakmica ovo što su krali, ali nema veze, zaslužim. Sluši, i tad je bilo Zvezda s jedne strane, Partizan navijači iz druge strane, bilo je sve zdravije. I družili se mi, bili zajedno. Svi smo bili zajedno, koga je bolo uvijek. I nikad prke nije bilo. Reprezentacija neviđena. Dobro je bilo, dobro je bilo. Dobro je. Čistije, čistije, zdravije. Majke mi! Pa to su momci koji su proslavili zaista našu zemlju na najbolji mogući način, onda kada je nama bilo u principu najteže. Znači, kada smo bili pod sankcijama u tih 5 godina, Neđe je bio jedan najbolji igrač sveta i Škrbe je bio jedan najbolji igrač sveta. Zato što smo svi odrasli na Banjici, zbog toga je važno. I bukvalno smo po 6, 7, 8 sati dnevno bili na Banjici. I to mi je želja bila kasnije kad sam mogao da postanem direktor. Da nudili su mi mnoge druge sportske centre. Ja sam rekao, ne, idem tamo gde mislim da sam rođen. Val rukometno. Banjica je kao tvoja kuća. A Pionir je kao izlazak u grad, recimo na Panterse. Znači, jedno bez drugog ne može, a opet, kad bi ih upoređivo, ne može se uporedi. Kuća nam se dosta promenila. Nije kao nekad. Mnogo je lepša, udobnija. Meni je bilo lepše kad se napune i kad praktično ne vidiš ni jedno sedište, ništa, samo njih sve kako stoje.
Ja bih mogao sad uđem na Banjicu i da bilo šta god da se dešava. Ili da sedim na tribinu po dva sata da gledam decu neku. Uopšte nemam problem. I uopšte da mi ne bude dosadno. Da se jednostavno osjećam kao da pripadam tomu. Osjećam se kako setno, kako bih objasnio. Uglavnom, neko najde iz tog vremena, pa da mi se malo vrati film nazad. Ma malo ja imam i želju da siđemo da treniramo, iskreno da ti kažem. Ti nisi moramo želju kada je trebalo da treniraš. Ja, uvijek malo zakasnim da ti kažem, ali sam tu, nisam daleko. I onda stižem. Kako mi prvo treniramo, kad izlazimo i stetamo igrače Zvezde. Ili obratno. Druga stvar, ako ko ranije dođe, jedni i drugi dolaze, moraju da piju kafu. I onda se tu uglavnom pričalo o rukometu, tu nije bilo druge teme. U Banjici uvijek bio samo rukomet. U Tivtu vidim ja njega u 6 sati, digao se ja sa ženom da prošetam malo brzi hod. On trči u mater, priprema se za sezon. Sećaš toga? Uvijek sam dolazio na pripreme, bar yes. Malo spreman. Jesi. A sad se sećaš derbija u Pioniru? Kako da se najsrećno, srećno se iz zadnjeg trenutka, onoga preprodužetak. Kad sam video i Neđu i Peruna ovde, verujte da su mi pošle suze. Jer vratio sam sve 27 godina u nas. Bi verujte da bi voleo da, na primer, se okupe svi ti koji su učestvovali u tom derbiju, pa i oni koji su tugovali, pa i oni koji su se radovali. Derbi je bio ranije derbi, pravi derbi. Nema tu nije bilo 50-20, to je bila puna Banjica ili pun Pionir. Nije moglo da bude drugačije. Prepelo se bar jedno pola dana pre. Pa to se kuvalo se i oko sudija borba, pa pritisak ovaj, pa pritisak onaj. Bilo je čast pre svega suditi takav derbi. Bilo je čast učestvovati na takvom derbiju. Bilo je čast gledati takav derbi. Prava sreća je tu, što je Andra zvezdaš, a ja sam partizanovac. Znaš, rukomet može da služi za primer. Evo je na Banjici. S jedne strane zvezdaši, s druge strane partizanovci. Navijanje, nevređanje, tako je ja i Andra, da, kao ja i Andra. Ja sam uvek kratko s sudijama, to znaju svi, tako da ne bi sad da preskočim tu temu. Ali imao si sudije koji su bili šmekeri. I kad zna da je pogrešio na tvoju štetu, on tako odreaguje da ne možeš ništa da mu kažeš. Recimo, ja kao šta radiš, on kaže pa ti si malo pripromašio ili tako. Jer jednostavno takav je čovjek bio. Blagorodan, viran i uvijek te matira. Pošto su prošla ova lepa vremena, došla su ova teška vremena, i pošto u Pioniru više, nažalost, nema rukometa i nema golova, nisu potrebni, a mi smo se spremili opet da odradimo jednu partiju. Mi ćemo poneti iz ove naše kuće, ovdje uvijek bilo i previše. Imamo ove golove pa ćemo zajedno, ja i Perun, da pomognemo da se to prenese tamo i da imamo golove u Pioniru i da tu ostane. Ode. Uđe, brate, kako ćemo mi ovo preneti? Mi moramo da završimo to. Na mozak. Pa na mozak, kao i uvijek. Sa zvezdašima na mozak. Da. Ajmo da prenesemo to u Pionir, da vratimo, da im pokažemo još jednom kako bi to trebalo da izgleda. A i ovu Raju da vratimo, da malo više navijaju za nas, za rukometaše, da se ga osveže sećanje. Savez Republike Jugoslavije, Crvena zvezda ili Partizan, odgovor iščekuje prepuna dvorana na Banjici, takođe i vi kraj malih ekrana. Ovde zaista igra ne može da padne. Finale play-offa za rukometaše može da počne. Pa da počnemo.